И нисам я Харе Кришна. Него шта си бе? Па си из Гандиеве улице сте индианци бе. Кой бил Ганди, а? Кой бил Ганди? Индианац! Харе, Харе! Кришна, Кришна! Ганди, Ганди! Харе, Харе! Харе, Харе! Кришна, Кришна! Ганди, Ганди! Харе! А ви из Юрия Гагарина сте шмекири, шта? Гагарин, сине! Први човек у космосу! Рус! Православац! Кенио из космоса! И на Гандија, и на свете индијански секте. Здравствујте, патуљци! Прихајт вам једно православно говно из космоса. И Гагарин није био православац. Него шта је био? Харе Кришна, а? Комуниста. Ало, сељаку, па и мој ћале био комуниста, па је сад православац. Стварно не у реду. Тако ће, Камики. И ти си био комуњера, сад си православац. Не знам, сине, ја сам из Некрове. Јо, брат. Još jedan indijanac! Pa gde ja vežem? S kim ja živim? E, Gandhi nije bio indijanac, indijanci žive u Americi, a u Indiji žive indici.